Osnovne i srednje škole u Nišu ostale su bez telefona i interneta, a sapune i sunđer u nekim od njih kupuju i sami zaposleni, jer grad već mesecima kasni sa isplatom redovnih troškova školama. Gost emisije 15 minuta je direktor elektrotehničke škole Mija Stanimirović, Aleksandar Veljković. Dobrodošli. Gospodine Veljković, u vašoj školi, između ostalog, školujete đake za administratore računarskih mreža i za elektrotehničare multimedija. Njima je internet neophodan gotovo svakog dana. Kako ste im organizovali nastavu? I elektrotehničari informacioni. I njima treba internet. Naravno. Kako ste uspeli im organizovati? Ako tu pridodamo još autodijagnostiku, gde je apsolutno prisustvo, da kažem, interneta neophodno zbog konekcija sa ovlašćenim servisima i tako dalje. I kako se snalazite u ovo poslednje vreme? Ovdje smo neke probleme prevazišli tako što u školi vidimo Wi-Fi mrežu e-informatike koji su nam dali neke pasvorde, pa tako nam funkcioniše, da kažem, komunikacija sa svetom, pre svega računovodstvo, jer školska uprava, jer uglavnom sve informacije u zadnje vreme idu internetom. Uglavnom je to trenutno jedini vid komunikacije sa svim onim organima i predstavnicima vlasti sa kojima treba da komuniciramo. Sa ministarstvom, školskom upravom. Realno govoreći, nismo baš toliko vezani za ove naše modeme. Međutim, veliki problem je u organizaciji nastave. Jer, pazite, kod nas se nastava odvija u četiri kabineta informatike, svi su povezani sa internetom, jer veliki deo nastavnih materijala je upravo i to. Postavljanje određenih programa, realizacija i tako dalje. Sad je malo nezgodno u fazi ocenjivanja zbog ovog tromesečja, ali nemamo internet kraj. Grad mesecima kasni sa uplatom, sa pokrivanjem tih redovnih troškova, pa stižu i utuženja javnih preduzeća. Čak i kada bi stigle sada uplate, a i stižu, rekli ste, 50.000 je već leglo na račun, i kada stižu te uplate, to ne znači da će računi biti odblokirani, da ćete imati internet i telefon, zato što to ide na prinudnu naplatu drugih potraživanja. Da li vidite vi kraj ovom problemu? Kad bih rekao da ne vidim, onda to ništa ne bi valjalo. Valjda ćemo se svi, ozbiljni smo ljudi, pozabaviti dugovanjima ustanova i sistema obrazovanja. U ovom trenutku ja mislim da nema škole koja nije u nekakvoj finansijskoj dubiozi. Pored telekomunikacijskih usluga, za koje ste već više puta javili da su ukinute, mi smo prošle nedelje dobili jednu uplatu telefonskih računa, mislim da su sve škole dobile, međutim, po mom saznanju iz Telekoma to je bilo nedovoljno. Nadam se da će grad naći mogućnosti da sa izmirenim ovim dugovanjem, valjda do kraja 2013. da ćemo uspeti da dobijemo ponovo telefone, da prorade ADSL, switchevi, ruteri i ostalo, jer bez toga mi ne možemo. Ovog trenutka škole koje su vezane, govorimo o srednjim školama, na akademsku mrežu, nisu ugrožene. To se pre svega odnosi na one škole u onom ostrvu tamo oko tehničkih fakulteta. I oni nemaju taj problem. Sve druge škole koje su vezane na ovu vrstu telekomunikacijskih usluga nemaju mogućnost. Međutim, nije problem samo telekomunikacijske usluge. Svako se snađe kako, ko zna i ume, koristimo svoje mobilne telefone, tako da možemo da prevaziđemo, da kažem, tu vrstu problema. Veliki problem u ovom trenutku je ogromna utuženja, kako javnih, tako i profesora. Sindikati su krenuli u ozbiljno utužavanje jubilarne nagrade 2012. Tako da u našoj školi, mogu o tome pouzdano da kažem, doći će novih, pored toga što smo već u četiri spora oko otpremnina i jubilarnih nagrada, jedan spor smo već izgubili, to je pravosnažna presuda, jubilarna nagrada 2012. koja automatski blokira račun. O kojoj se to sumi radi? Pa recimo, jubilarna nagrada je 1,5 lični dohodak u netu, to je negde oko, da kažem, oko 70 i nešto hiljada. Međutim, sa sudskim troškovima, kamatama i troškovima prinudne naplate, to sve ide negde na 140 hiljada. Maltene se udvostručuje taj iznos obaveza ustanove prema... Da li vama nakon toga refundiraju taj novac? Pa vidite, iz dosadašnjeg iskustva
nismo ni imali toliko problema. Ja sam kao direktor škole bio u sporu sa jednom radnicom, izgubili smo to i posle platili smo sopstvenim prihodima i posle toga je grad posle godinu dana refundirao to. Međutim, problem će biti sada što i sopstveni prihodi više neće biti dovoljni za održavanje sistema. Vidite, srednje stručne škole imaju nekakav vid dodatne delatnosti, vanredno školovanje i tako dalje. I to nam je u ovom trenutku bio jedini izvor finansiranja, pored onog učeničkog dinara ili donacija roditelja za poboljšanje standarda školovanja. To naravno u ovoj situaciji besparice i to ne funkcioniše baš onako kako je zamišljeno. Saveti roditelja donose odluku, ali nažalost i roditelji nemaju puno para, pa ne možemo ni da se ljutimo. Ove godine iz gradskog budžeta, kažu, izdvojeno 30% više sredstava za obrazovanje nego prošle godine. Kako je moguće da i pored toga situacija bude ovako loša? Ko je za to odgovoran? Polazeći kod vas, odazivajući se na vaš ljubazan poziv, ja sam prvo dao sebi zadatak da neću nikoga pljuvati. Ko je odgovoran? Pa valjda gradska struktura, ko bi drugi bio odgovoran, ja ne vidim. Pazite, prema školama idu, da kažem, dve vrste sredstava. Republička sredstva, to su plate preko trezora. I sa njihovom isplatom nema problema, jer ti računi nisu... Ima probleme sa platama, jer jedan deo računa nam je u RINO blokadi. RINO program podrazumeva. Vi odradite nešto, naručite nešto, kupite nešto i u roku 45 dana, ako ga ne platite, vi automatski ulazite kao škola, kao ustanova u blokadu. Dva, tri puta je bila ozbiljna situacija da nećemo primiti ni lični dohodak. Međutim, to izgleda u dogovoru sa gradskom pričom. Malo nam priprete, vidimo na računaru, na internetu da smo u blokadi, oni nam puste platu. Pitanje je kako nam puste platu. Ali sigurno po zakonu, kad ste u blokadi, RINO blokadi. Druga vrsta blokade su sudske presude. Ovog trenutka elektrotehnička škola Mija Stanimirović je u finansijskoj dubiozi reda, recimo, 12 miliona, 13. Kome se sve duguje? Tu spada. Znači, preko 4 miliona struja. Struja nije plaćena, imajući u vidu da se Eteša Mija Stanimirović nekada grejala na daljinsko grejanje i toplane, sada se grejemo na pomoćnu toplanu električnom energijom. Imajući u vidu da mi jedini u ovom gradu ne kupujemo od javnog preduzeća, ja mislim da se zove EPS snabdevanje, nego kupujemo od Elmaga, to je preduzeće u okviru EI korporacije, koje je jedino ovlašćeno da prodaje struju na tom prostoru, jer druge infrastrukture i nema i morate od njih da kupite. I oni ljudi svoj deo računa, da vas sad ne zamaram, plaća se na 30 kV dobijena struja, a oni to dele nama, korisnicima niskonaponske mreže, razvoda, sve je njihovo. Oni nama to prodaju po nekoj, da kažem, usvojenoj ceni. I sad je problem što je to preduzeće stalno nas blokira, doduše, da budem iskren, još nas nisu tužili, ali nas stalno blokiraju tim računima, jer moraju da... Da li vas je neko preduzeće tužilo? Ovog trenutka smo u sporu. Mislim da oni imaju razumevanje, Balkan Crna Trava, koji je prošle godine radio rekonstrukciju sale, to je novih negde 2 miliona i 800, sad su se obratili u ime, da kažem, mirnog rešavanja spora, da im uplatimo negde 2800 plus pripadajuću kamatu, to ide preko 3 miliona. A koliko oni imaju razumevanja? Pretpostavljam da tražite odlaganje naplate. Iskreno da vam kažem, ja mislim da svi imaju razumevanje, ali kad se nešto otegne do unedogled, onda tu pada i razum i, pazite, na te pare, ta firma je već morala da plati PDV. Znači, oni su već 600.000 svojih para, 500 i nešto, morali da daju u roku, ne znam, do 10. u mesecu. Imajući u vidu da su oni tu morali, to nije sve njihova zarada, morali su i da kupe parket, prozore i tako dalje. Oni imaju obaveze prema drugim dobavljačima i oni imaju razumevanja do neke granice. A onda... Načelnica uprave za obrazovanje Jelica Velaja je najavila da će u narednih nekoliko dana biti odblokirani računi svih škola. Da li verujete da će se to dogoditi? Da li mislite to mogu? Pa ja pravo da vam kažem, ako gospođa Velaja nije rekla istinu, onda ćemo biti još u većim problemima. Jer sada, evo ovako, neka tranša para je došla krajem prošle nedelje, u petak, ja mislim. Prema mojoj školi je upućeno negde oko 400.000, dva zadnja računa javnog prevoza,
koje isto treba da plaća grad, to je upućeno ka firmi koja nas servisira. Uz jednu napomenu da je obaveza elektrotehničke škole prema javnom gradskom prevozu negde preko 2.600.000-700.000. Znači, skoro jedan dugi niz, da kažem, meseci nije plaćen. Situacija isto u svakoj školi što se tiče prevoza, tako. I oni ljudi isto treba primiti tamo platu, valjda, ne znam. To je malo olakšalo situaciju prema tom javnom preduzeću. Jedna tranša od 10 mesečnih rata je uplaćena i na ime izvoza smeća. Ali uz napomenu da je tu izmiren dug iz 2012. Ovo što ste me pitali, da li verujem da će biti isplaćeno, pa moram da verujem. Da je ako moguće to, da svi računi to, budu odblokirani. Lično mislim da je to ogroman finansijski napor, jer neću vam ja reći koliko grada duguje školama, to neko mora zvanično da vam kaže, ali verujte, to je osamašna svota novca. Gradska priča je takva da je priliv sredstava mali. Ja u to neograničeno verujem. Verovatno je mali priliv sredstava. Ali postavlja se i pitanje kome trebaju ove škole. Mislim, svakog jutra kad pođem na posao, prvo sebe pitam, pa šta meni više ovo treba da radim u sedmoj deceniji života? Evo, ja imam 60 godina i neki dan, šta to meni treba više? Prosto je postalo nemoguće. Ali... Nije reč samo, rekli ste i sami, o telefonu i internetu. Problem je nabaviti sredstva za higijenu i kancelarijski materijal, a evo, znamo da đaci gimnazije Stevan Sremac nisu dobili dve stipendije, novac koji je bio njima uplaćen za dve mesečne stipendije, otišao je na podmirenje troškova za izvođača radova za rekonstrukciju jedne učionice. Koliko đaci trpe u svemu tome? Pa, znate šta, pa naravno da trpe. Do ovog trenutka mi smo uspeli da održimo sistem. Znači, radi se o tome da mi još relativno dobro funkcionišemo, pa i bez interneta, pa dobro funkcionišemo i bez materijala za obrazovanje sa nekim zalihama, pa dobro funkcionišemo i po pitanju tih tužbi i tako dalje plivamo. Međutim, sad ono konačnu odluku, ni na jednu tužbu više dok sam odgovorno lice, nećemo odgovarati jer samo povećavamo troškove škola. Mi obavezno gubimo sporove. Radniku pripada nagrada, mi izgubimo spor. Radniku pripada otpremnina, mi izgubimo spor. Firmi koja je izvodila radove pripada, mi izgubimo spor. Javnom preduzeću koje je iznosilo smeće, koje daje vodu da pijemo, koje vozi zaposlene, pripada, mi ćemo izgubiti spor. Ovaj problem traje već dugo, znači još od prošle godine su počele blokade računa. Vi ste u januaru, vaša škola imala dug od oko 12 miliona, medicinska škola je neko vreme preko zime ostala bez grejanja, a čini se da direktori nisu dovoljno ukazivali na ovaj problem. Da li oni nekog štite time? Zašto ćute? Pa možda se plaši. Pa svako se plaši nekoga. Neko se plaši neke političke opcije, neko se plaši školske uprave, neko se plaši ministra, doći će ponovo na crtu i tako dalje. A svi su pomalo, da kažem, u takvim slučajevima oprezni, pa što baš ja da kažem, a zna se. I koliko su direktori onda odgovorni za sve? Ja sam sa upravom grada prisustvo, ja se ničega ne plašim, ja nikoga ne vređam. Ja samo kažem da je situacija takva uz jednu, da kažem, opasku, da je stvarno verovatno i komplikovana situacija. Znamo u kakvoj državi živimo. Ako moj profesor, kolega, početnik, ima 47-8 hiljada platu, ne kažem ni da je mnogo ni malo, a republički prosek je po nekoj izjavi od pre par dana, pročitao sam negde na internetu, u gradskim sredinama 58 hiljada, sve ukupno u Srbiji je 56, a van velikih gradova 52 hiljade. Ali prosek plata u Srbiji je 56, to je zvanično izjavio Savezni republički zavod za statistiku. Znači, to je zvaničan podatak, nisam ga izmislio. 56 hiljada. Pa znači, od svih u školi ja jedini imam tu platu, a svi oni dole zaposleni ne primaju ni republički. A gledam dole dopuna izjave, 47 hiljada je na jugu Srbije. Dobro, jug je uvek. A koliko su direktori onda odgovorni za ovakvu situaciju? Po tom pitanju nikako. Ni na čiju platu, ni jedan direktor ni u jednoj školi u ovom gradu i u Srbiji ne može da utiče. Plata je državna kategorija. Prema normi koju imate, vi dobijate pare
Možete da radite, možete da ne radite. Kad vas direktor nešto ganja da radite, onda se uključuju sindikati, pa je to mobbing. Pa kad i tako dalje. Kada ste već pomenuli zaposlenje i plate, da li je u redu to što ste u školi u kojoj ste direktor zaposlili ćerku i zeta? Oni su zaposleni, da kažem, po proceduri važećoj, bile su sve vrste inspekcija, s tim što je zet u tom trenutku pre godinu dana samo angažovan za 40%, u ove školskoj godini nije bilo časova za njega, on je ostao na 20%, a ćerka ima to. Jes, i ja se toga ne stidim. Gospodine Veljkoviću, hvala vam na gostovanju. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste emisiju 15 minuta.